se kaže kada to konstatujemo. Imali smo utakmicu u svojim rukama. Posle jednog nervoznog početka naši navalni igrači iskoristili su dve šanse i već posle 20 minuta vodili smo sa 2-0. U 17. minutu Bajević je bio strelac prvoga gola, u 21. Karac je povisio na 2-0. Tada smo bili presrećni, tada smo verovali 100% u našu pobedu, 100% smo verovali da ćemo mi putovati u Saveznu Republiku Nemačku. Ali onda, da vidimo šta će se sada desiti, skočio je Petrović, Karaci i Dalić gol! I gol 4-2! 4-2, da li je mogućno? Da li je to mogućno? Da li je mogućan ovakav trenutak sreće za naše navijače? A verujem i za sve vas, dragi gledalci, Karaci je bio strelac ovoga gola. 4-2! Čenčer je na centru, naši igrači su presrećni, a verujem i svi vi zajedno. Eto, nikada u sportu ne treba prognozirati. Zaista nismo nikako mogli verovati u ovo što se sada desilo. Zaista smo mislili da je sve gotovo, ali Karasijev šut odškrinuo je vrata. Otvorio je mogućnost da igramo tu treću utakmicu sa Španijom i da vidimo na neutralnom terenu koje...